Danila, daj mi reč. Ja sam... Evo, Sani, ajde. Panda, mogu ja? Ne bolje biti iskren nego davati ići linije. E, vidite, meni je ovdje bolje. Ne, nije, samo malo. Mate, što nije, devojka? Molim! Ne, nego ja se ovdje plašim neko. Hoćeš da kažeš da se ja plašim neko? Čekaj, ti kažeš sada nemaš komunikaciju... Nemaš komunikaciju sa Šandićem? Alo, pusti me da završim. Iskren, neprijatelj, nego lažan prijatelj. To je to. Ma kakve... Mogu ja sada... Ma većina vas, ja kad bi vas krenula prstom da nabrajam, meni kažete dobar dan zato što se plašite. Da, da. I zato tako što vam nešto treba. Ja ću sada se u pravu zato što se plašim. Tako je, slažete se. Ja sada sedam ovdje zato što se plašim. Čao, Dalila, kako ti, Dalila? Odjedno bi se juče počeli svi javljati, ja u šoku. Ko ti se počeo javljati? Da, ko? Svi. Koji svi? Svi. Koji svi? Koji svi? Ne mislim svi kad kažem. Pa evo, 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 šta su ti ja rekli? Ti, prođeš pored mene kao, vidi kako imam tijelo, a ovo ono. Pa kad je bilo to? To bilo juče? Ne, to je bilo danas. Kad je bilo to? Danas. Pa nema da lažeš onda. Danas. Mogu da ja sad... Kake su to fore? Dečko, imaš 2700 dinara, šta hoćeš ti više? Neću ja ništa od tebe, braće. A šta hoćeš? Neću ništa od tebe. Jel kad ti treba cigareta, da? Ako ću dobijati, ako to znači da ću do kraja ovog mog boravka ovde dobijati mali budžet, ja nikome neću ponizati bulju ovde. Pa ja neću biti gazda do kraja. Nikome neću, nema veze. Ja sam sad gazda i nikad više. Ako znači da to što ja ne ližem bulju nikome, to znači da ja dobijem... Ko mene? Aj sad ti nabroj, ko mene liže bulju? Šta mene boli? Ko mene liže bulju? Šta mene boli? Ko mene liže bulju? Ne znam. Pa ti si rekao sam. Ko me nam, koga nabrojaš kao velike i srednje budete? Ko mene liže bulju? I ko su osobe za liniju manjeg otpora? S obzirom da sam ja. Ako misliš na Vladimira, ja sam svim u sukobu. Ako misliš, ne znam, na koga... Pa šta znači? Pa ko je? Po čemu se... Ali vi ove momke uvijek navodite kada se daju veliki budžeti da neko ide linijom manjeg otpora. O čemu pričaš ti? Stani, treba s nekim da se po... Daš na najjače i onda mu daš veliki budžet. Ti kaš linija manjeg otpora, kojeg manjeg pa otpora? Pa to je linija manjeg otpora! Zato što znaš da bi uspio napravio haos! Molim, meni je haos da napravim! I ti pričaš o postranu, ne? Meni haos da napravim! Pa nego kome? Pa meni haos prave takvi kao ti, ne ovakvi. Nemoj da pričaš. Da. To znači da ti mene plašiš sad? Da, tebe se plašim. Sedi, Dalila. Izvini, ja sam dobio reći, ću samo da završim. Sedi, Dalila. E, ja ću samo kratko da kažem, tišina malo, devojke, momci. Brzo ćemo da završimo. Ajde, ti se dijelit ćete posle za cigare i možda će biti spoljna kupovina, pa ćete, ako ja budem otišao spoljnu kupovinu, biće haos. E tek će onda da najebite pušači koji ste sad javili. Ajde. Samo da završim. Samo ćete da dobijete čokolade i brašno. A cigare ćete kupovati. Samo malo sad, e. Vidjet ćemo. E, vidjet ćeš. E, baš zbog takvi kao ti, ne, da drljat će ti ovi tvoji drugari. Dalila, nijedan sastanak neću ispoštovati, ležat ću tamo sljedeće nedelje, ćemo imati budžet od 0 dinara. Ma nikad ne moraš. I kad me neko bude pitao zašto, ja ću reći zbog divne gazdarice Dalila. Zato što ovaj bezobrazluk mene ne zanima, ja ga ne tolerišem i ne želim da učestvujem u ovom. A kad dobio se mali budžet, onda se svi bunite. A neka on to preti tako, kad dobio 0 bodova, vidjet ćemo šta. Pa onda nemoj da komentarišiš ništa, pogri se ušima i sedi na stepenice. Zbog čega, zbog sanduka koji nije tvoj, zbog ekipe s kojim nisi u budžetu i ne družiš se s njima, sad si sam rekao. Šta? Hi, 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 bacaš hranu, sram te, bilo me. Ne možeš tako da uzmeš reči koja tebi odgovaraju da konstruišeš rečenicu koja tebi ide u prilog i tebi odgovara. Ne možeš da konstruišeš rečenicu koja tebi odgovara i tebi ide u prilog. Ako si inteligentan i pametan mora, čuješ celu rečenicu i onda ponoviš, reprodukuješ u svojoj glavi i onda iz toga izleće zaključak. Ovo što radiš je glupo i neinteligentno. Ovo što radiš je glupo i neinteligentno, deve. Glupo i neinteligentno. Glupo! Šta bi rekao da si dobio veliki budžet? Jel bi bacao hranu? Ne bi ga očekivao. Ne bi ga očekivao. Nisam očekivao veliki budžet. Ne bi ređao poru na nas. Čekaj, sad ti bilo bolje. Eto vidiš. Eto vidiš. Opet lupaš gluposti. Što lupaš? Ti ovo njiraš. To je tvoj biti sa njom. To je tvoj biti sa njom. Stefane, ti kažeš da nisi sad očekivao veliki budžet. Ja sam ti dala mali. Šta si očekivao? Srednji? Da. A kako čovječe, nemoguće izvesti, ja sam zaista, kunem ti se, mislila da si ti u budžetu sa Reljićem jer dijelite taj sanduk Mateja i ovaj, kako se zove, Kandić. Ja vidim tebe non stop da roviš po sanduku, da tražiš još i da jedeš. Sad će da ispade da ja njima kraju hvala. Ma ne, ne, evo, ajde, stani, molim.